Trebalo bi da vam pokažem kako izgleda merenje fazne razlike primjenom Lissajouve figure, odnosno da izvedem formulu. Recimo da merimo faznu razliku između dva signala x od t i y od t. I neka su oni dati u sljedećem obliku. X od t ima amplitudu y0 puta sinus omega 0t. I y od t ima amplitudu y0 puta sinus omega 0t minus fi. Inače, ovo izvođenje vi već imate u praktikumu za osciloskop, ali mi je bilo zgodnije da vam pokažem direktno kako se ove formule predstavljaju. Za ove ovde izraze za x od t i y od t, za dva signala, tačnije za koje računamo faznu razliku, važi da je x nula veće od nula, važi da je y nula veće od nula i važi da nam se fi ugao fazni pomera i nalazi od minus pi do pi. Jel tako? E sad uzmite u obzir, ja ću to više puta spomenuti, da na ovom predmetu nam je važna apsolutna vrednost ugla fi i to ću objasniti na kraju zašto. Sada zamislimo nekakav trenutak tk u kome nam je signal x od tk jednak nula. Odrediti peak to peak za oba signala. Omega nula tk takođe jednako nuli, odnosno da je omega 0 tk jednako kapi. Da vidimo šta se dešava sa signalom y u istoj tački tk za koje je x od tk jednako nuli. Y od tk je jednako y 0 sinus omega 0 tk minus fi. Pošto smo već rekli da je omega 0 tk jednako kapi, uvodimo sada tu zamenu. Znači y od tk je y 0 sinus k pi minus fi. I ovo je jednako, možemo odmah u nastavku i da pišemo, plus minus y nula sinus fi. Naravno, sada možemo da zapišemo da je apsolutna vrednost y od tk, znači u nekoj tački tk u kojoj je x od tk jednako nuli, i to ćemo ovako da zapišemo, x je jednako nuli, y u tački u kojoj x je jednako nuli je jednako y nula od apsolutne vrednosti sinus fi. I odavde se vrlo jednostavno vidi formula koju ste vi već naučili za računanje fazne razlike, a koju ću kasnije u videu objasniti unutar PDF-a koji imate na sajtu predmeta. Šta možemo iz ovoga dalje da pišemo? Preći ću na novu stranu da vam jednostavnije pokažem. Možemo da pišemo da je sinus fi jednako y u tački kad je x jednako nula. Sjećate se, to je onaj presek sa jednom od osa prilikom računanja Lissajouve figure i maksimum po toj osi. Analogno, kao što smo našli tk tačku u kojoj je x od tk jednako nuli, mogli smo i drugačije da postavimo ovaj zadatak, pa da tražimo tk tačku u kojoj je y od tk jednako nuli. Ali to nismo uradili i ovde možemo da kažemo, ovde smo crtali zagrade, pardon, možemo da kažemo da bi na sličan način dobili x od y jednako nula kroz x nula. Ako želite, ovo možete sami da proverite. Za fazni pomeraj veći ili manji od nule, Lissajouva figura je ista, to jest ima isti oblik. I zato je nama važno samo fi. Za više detalja možete da pogledate praktikum za merenje na osciloskopu profesora Pevića i za dodatne detalje o izvođenju. Možemo da, i to je, jel te, 180 stepeni. I ono što takođe možemo da odredimo jeste peak to peak po horizontalnoj osi, to je 10 divova puta 1 volt po divu 10 volti i peak to peak po vertikalnoj osi 4 divova puta 2, to je ukupno 8 volti. Ovo je negde Lissajouva figura takođe na koju ste do sad i navikli. U njoj možete da vidite jedan događaj po jednoj osi, drugi, jedan događaj po drugoj, tako da je odnos frekvencija 1 naspram 1. Takođe možete da primetite, recimo ako bismo računali faznu razliku, bilo bi arkosinus od 2 diva kroz 2 diva. Arkosinus od 1 je 90
i opet možemo da primetimo po horizontalnoj osi, imamo 10 divova puta 1 volt, 10 volti, i po vertikalnoj, kao i u prethodnim slučajevima, 4 divova puta 2 volta, da je to ukupno 8 volti. Okay. Ovdje ima jedna kompleksnija lisažuva figure i odmah vam je intuitivno jasno da je odnos frekvencija, da se radi o samerljivim signalima, da odnos frekvencija nije 1:1 i onda gledamo kakve su promene, znači 1:2 događaja po ovoj osi, to znači 2:1 i po ovoj 1:2, 3:4, 5. 2:5 vam je odnos frekvencija. Fazna razlika je ovde data, ali opet molim vas primetite da čim se radi o signalima gde nije odnos frekvencije 1:1, ne možemo da računamo faznu razliku i očekujem takvo objašnjenje u jednoj rečenici na kolokvijumu ili ispitu ako dobijete ovakav signal i ovakav zadatak. Po horizontalnoj osi imate 10 divova puta 1 volt, po vertikalno je 4 puta 2, znači opet imamo situaciju 10 volti i 8 volti je peak to peak. I to je uglavnom to što se tiče zadataka sa lisažuvom figurom. Razmišljajte generalno o tim zadacima u smislu šta je to što lisažuva figura pruža i šta mi iz nje možemo da izvučemo kao informaciju. Možemo da izvučemo kao informaciju kolika je peak-to-peak vrednost, možemo da izvučemo informaciju kakva je fazna razlika, ako je odnos frekvencije 1:1, i možemo, ako se radi o samerljivim signalima, da dobijemo informaciju kakav je odnos frekvencija. Znači, to su neke stvari koje mogu da dođu na kolokvijum i na ispit. E sad, ono što smo takođe radili na osciloskopu i što ste videli u onim klipovima i filmovima, to je kako se računa jednosmerna komponenta signala. Jednosmernu komponentu smo računali tako što signal isti vodimo na kanal 1 i kanal 2, jedan postavljamo na DC, to jest na trenutnu vrednost koja, setite se, sadrži jednosmernu i na izmeničnu komponentu, i to je zapravo DC coupling. Drugi postavljamo na AC, koji se drži samo na izmeničnu komponentu, i prateći razliku između ta dva, znači dovođenjem onog preklapanja, možemo da očitamo razliku. I setite se, to smo radili na jedan vrlo specifičan način da bi to očitavanje bilo što tačnije. E sad, jednosmerna komponenta signala, VOT, za koji važi da je recimo periodičan sa periodom T gde je T plus KT, sa periodom T gde je K ceo broj, je jednaka integralu 1 kroz t, integral od 0 do t, vot prema d, puta dt. E sad, pošto ovo znamo, postoji ovde zadatak da odredimo, ovo je formula po kojoj računamo srednju vrednost, i ako vam ja sad dam signal, vi možete na osnovu izraza za taj signal da odredite kolika je njemu jednosmerna komponenta. Pošto je signal dat na ekranu osciloskopa, onda sam ovde dala neke dodatne informacije, kao što su da je podela naponske ose 1 volt po divu, vremenske 100 mikrosekundi po divu, da je nulti nivo napona postavljen na centralnu liniju graduacije ekrana i da se preklopnik AC-DC nalazi u položaju DC, što znači da je prikazana trenutna vrednost, jako važno. Ako je prikazana AC, znači da je filtrirana jednosmerna komponenta i da je ne možemo odrediti. Vodite računa, to takođe može da bude trik pitanje. Preklopnik koji pojačava napon 5 puta na kanalu P1 se nalazi u položaju X1, što znači da napon koji očitate sa ekrana, sa grafika na osciloskopu, će biti realan napon, i svi potenciometri su u kalibrisanom položaju. Ovo ste se, smo, sećate se, već pričali o tome i na predavanjima i u onim klipovima koje su demonstratori snimili. Ovo je kako izgleda signal. Kada pogledate sliku ovog signala, trebalo bi intuitivno da vam već bude jasno da ovaj signal ima neku jednosmernu komponentu i da je pozitivna. Rekli smo, kada stavimo signal na AC, pogotovo kao sinusoida, ona osciluje oko nule. Ova sinusoida osciluje oko neke vrednosti koja je jednaka 1 div, pošto je 1 volt po divu, i ovde odmah vidim da je 1 volt plus 1 volt jednosmerna komponenta. Ali ajde da to uradimo na matematički način. Ja ću priznati, ako mi u jednoj rečenici u zadatku objasnite ovo što sam ja upravo rekla, da vi vidite da signal osciluje oko jedne vrednosti, ja ću priznati i takvo rešenje.
Dakle, ako ovaj signal V od T zapišemo kao V srednje, jednosmerna komponenta puta amplitud, plus amplituda puta sinus 2 pi ft, gde je f jel te frekvencija, VA je 2 volta, to možemo da vidimo koliko je peak to peak, 4 volta kroz 2, 2, jel tako? T je 320 mikrosekundi, možemo da očitamo ovaj, od jednog preseka do drugog preseka koliko ima. I osnovna učestanost, naravno, je određena pomoću periode 1 kroz T, je 3,125 MHz. I onda onaj izraz V za jednosmernu komponentu, pišemo, sećate se u opštem slučaju, 1 kroz T integral od 0 do T, V od T, dt. Sad, ja bih vam savjetovala, pošto nemam baš pametno rešenje, izvođenje vam ja sam pokazala sa olovkom i papirom, ali negde mi je ovde važno da malo gledamo formule, malo grafike i nemam pametno rešenje kako to da izvedem računarski, da vam snimim taj čas. Ja bih vas zamolila da svaki put kada dođemo do ovih formula, zaustavite ovaj klip, uzmete papir i olovku i ispišete, nisu komplikovani integrali, vrlo su jednostavni primeri koje daje Mina kolokvijum i koje ćete ovde videti, nije ništa preteško, ali molim vas uzmite papir i olovku da to uradite. Prosto i ovaj klip će trajati kraće nego što bi trajao naš realan čas, jer to dok se napiše na tabli, dok se objasni svaki red, ja vam ovde samo pokazujem u PDF-u nekakve formule. Znači, ovde zamenimo izraz malo pre koji smo videli, ono što možemo da napišemo, možemo ovaj integral da napišemo kao zbir dva integrala, 1 kroz t integral od 0 do t v srednje dt plus 1 kroz t integral od 0 do t v a, znači amplituda puta sinus 2 pi ft. V srednje, t minus 0 je t, 1 kroz t puta t, to se poništi, v jednako v srednje minus VA, jel te, puta kosinus 2 pi ft plus VA od kosinus 0, znači integral od sinusa je minus kosinus, jel tako? I sve to kada zapišemo na ovaj način, V srednje minus VA puta kosinus 2 pi kroz t puta t plus VA, ova dva se negde ponište, i vi dobijete da je V jednako V srednje. Na ekranu osciloskopa smo to naravno i mogli, jel te, da vidimo, ali ovde vam služi kao izvođenje koliko bi bila ta formula. Ok, šta da radite ako signal nije sinusoida, ako imate ovakvu četvrtku? Pa, trebalo bi tu četvrtku da zapišemo na neki način, recimo od 0 do 5 sedmina t. Znači, vi imate ovde 7 divova, je li tako? Od 0 do 5 diva vam je 5 sedmina t 1 volt, a od 6. i 7. div, znači od 5 sedmina t do t vam je minus 2 volta. U principu ovde bi trebalo da budu nekakvi momenti uglaste zagrade, prosto nije, takav detalj nije ovde od posebne važnosti. I ono što sad radimo, menjamo u ovom izrazu, znači integral od 0 do 5 sedmina t od 1 plus integral od 5 sedmina t do t od minus 2 i to kada lepo svedete, pošto su ovo integrali od konstanti, dobijete da je 1 sedmina volti. Da li smo to mogli na ovde da vidimo? Pa u principu kada povučete srednju liniju, to je ovde negde, znači kada povučete mesto na kome se nalazi jednosmerna komponenta, trebalo bi da je površina iznad nje i površina ispod nje signala da su jednake. O tome se radi, zato sinusoida osciluje oko nule. Ovde nije baš tako jednostavno odrediti ručno, da kažem odmah na ekranu, vi možete da vidite da je pozitivno, jer ovde vidite 5 divova, znači površina je 5, ovde je površina 4, logično je da će biti iznad nule jednosmerna komponenta. E sad, kako biste vi isprogramirali ove integrale, pošto nije poenta samo da uzmemo papir i olovku, nego da zaustavite ovaj video, otvorite Python i da napravite nekakav vaš kod. Obzirom da kada napravite ove signale, njihov digitalni reprezent na računaru, oni se sastoje od konačnog broja odbiraka, znači nisu analogni signali i logično je da integral u tom slučaju menjamo sumom. Ovde je dat primer onog sinusa koji je imao srednju vrednost u jedinici, ako se sećate, i primer one četvrtke koja je išla od 0 do 5 sedmina i od 5 sedmina do t, je li tako? I sad, ako su vremenski trenuci u promenljivoj k, a odbirci naponskih signala u promenljivoj x,
Onda za kod, ovaj kod sa slike 13, dobijamo da je srednja vrednost 0,14 volti, 1/7, isto kao što smo malo pre dobili na papiru. Kako to radimo? Primetite da je ovo rađeno za Python 2, znači vi imate Python 3, tako da sećate se razlika između Pythona 2 i Pythona 3, jeste u ovoj print opciji. Računamo integral tako što nekakav brojač postavimo na nulu, srednjoj vrednosti dodelimo prazno, prazna lista, je li tako? I onda unutar for petlje za svako k, gde je k veće od minus 3 i manje ili jednako 4, dodajemo, računamo tu nekakvu površinu. Minus 3 i 4, pa ako uzmete koliko vam traje taj signal i onda možemo da dobijemo kolika je srednja vrednost signala. Postoji Python kod potpuni koji sam dala na kraju gde možete da proverite sve ove detalje zašto ove i šta kako piše. Okay. I onda naravno srednja vrednost odbjeraka. Ono što bi bio posljednji zadatak pre nego što pređemo na Python kod koji se nalazi na kraju ovog fajla, što može da bude neka vrsta pitanja, jeste da na digitalnom osciloskopu imate ove grafike koje smo dobili kao print screen sa digitalnih osciloskopa, iskorišćena opcija kursor za merenje periode signala i imate tri slike, sliku 14, 15 i 16. Postavlja se pitanje na kom je i pravilno merenje. E sad, ono što možete da vidite, kursori su postavljeni tako da je dato da je perioda 2 milisekunde, znači ono što možemo da gledamo ovde šta mere kursor 1 i kursor 2, je li tako? I možemo da vidimo da je delta V oko 5 volti. Ako merimo periodu signala, mi moramo da budemo na tačnom mestu gde se nalazi početak i kraj periode, znači ne sme da bude razlika između napona 5 volti. Ovde vidimo da nije ta situacija, da imamo 480 frekvenciju, što je i on negde automatski dobio 487,3. Ne pokazujem vam na grafiku gde su kursori jer se ne vide lepo. Prosto to je jedan od razloga zato što ova slika tako ispala, ali je sasvim dovoljno ovo što možete da vidite u tabelama. I onda jedan kursor je na nula, drugi na nula volti, što ovde nije bila situacija, jedan je bio na 80 milivolti, drugi na 5,04. I dobili smo 480,7, što je približno frekvenciji. Znači slika 15 ipak ima tačno merenje. Sad obratite pažnju na slici 16, smo dobili da je frekvencija 490, a ona je zapravo 487. Umesto 7 Hz pogrešili smo 3 Hz i delta V je 0. Zašto smo napravili manju grešku? Zato što je ovde signal zoomiran. Ako se sećate, pričali smo o tome da kursori na digitalnom osciloskopu predstavljaju merenje, poluautomatsko merenje signala i da je jako važno da onda zoomirate sliku na ekranu. Kako bi, i ovde vam je to na neki način objašnjeno. E sad, još jedan zadatak pre Pythona bi bio koji smo već objašnjavali, ali ja ću ovde dati kratak pregled šema. Ako se sećate, objasnila sam za jednu šemu na predavanjima, jednu ili dva primera, kako pravilno povezati osciloskop u kolo i zašto je to važno, pa zato što ako ga ne povežete pravilno, možete da spalite neke komponente. Najgora stvar, ako se sećate, koju možete da uradite, da kratko spojite pozitivan i negativan kraj, znači referentne potencijale napajanja, nećemo to da radimo. Najbanalnija stvar koja može da vam se desi, da merenje bude netačno i takođe možete da, ono što smo rekli, da spalite otpornike zato što niste dobro prevideli snagu koju taj otpornik može da izdrži. Pretpostavimo da je dato ovo isto kolo, samo su različite situacije koje bih ja volila vama ovde da trenutno ispričam. Pretpostavimo da je dato kolo gde imamo neko napajanje V-in i u kome se nalaze tri otpornike R1, R2 i R3. To vam je dato na slici A. Ako želimo da izmerimo V3, napon otporniku R3, vežemo osciloskop kao na slici gde je ovo referentno, to jest uzemljenje na istoj tački i pozitivan kraj osciloskopa u tački V3, onda je tačka B pravilno povezana. Podsećam vas da obrnuto ako vežete, znači da je uzemljenje osciloskopa u tački V3, imat ćete problem
zato što sva uzemljenja svih instrumenata moraju da budu povezana u istu tačku. To smo pričali na predavanju problem s uzemljenjem, ako se sećate, i to imate u skripti. I ako ovako povežete, vi ste kratko spojili R3. Kada kratko spojite R3, R3 više ne postoji u kolu. Imate netačno merenje. I drugi problem je što struja sada više koja... Znači, struja ne teče samo kroz R1, R2 i R3, teče kroz R1 i R2. Samim tim, struja je jednaka napon kroz zbir ova dva umjesto tri otpornika, pa je struja veća. Ako su ovi otpornici napravljeni da, da mere... Da mogu da podnesu manje struje, onda možete da vrlo lako spalite ovo kolo. E sad, sledeća situacija je merenje napona na otporniku R2. Ako vežete na način kao na slici, kratko ste spojili R3 i doveli ste situaciju sličnu kao na prethodnoj slici, što nije dobro. Jedina razlika koju ste napravili jeste što ovde kada kratko... jedina razlika koju ste napravili jeste gde je ovaj pozitivan kraj vašeg osciloskopa. Kako biste inače izmerili napon R2? Tako što biste iskoristili oba kanala. Oba kanala imali bi uzemljenje ovde u ovoj tački, a ovde biste doveli CH1 pozitivan kraj, CH2 negativan, CH2 pozitivan kraj i onda biste oduzeli ta dva kanala na ekranu osciloskopa. Druga situacija jeste da samo promenite smer CH1, to je ova slika E, gde sada dovodite uzemljenje u tačku V2. Ako to uradite, vi ćete kratko spojiti i R1, i R2, i R3 i u kolu ostaje samo R1. Ovo je zaista velika struja koju možete da izazovete u vašem kolu i najverovatnije će doći do pregorevanja otpornika R1, osim ako niste predvideli da on može da podnese da je to otpornik koji može da podnese velike snage. Takođe, ako zamenite CH1, stavite pozitivan kraj u V1, ovde ostane uzemljenje, opet ste kratko spojili R2 i R3 i opet ste u nezgodnoj situaciji gde R1 može da kroz njega proteče velika struja i na kraju najgora situacija to je da kratko spojite krajeve jednog generatora. Detalje imate u knjizi Princip rada i primjena osciloskopa, odakle je i preuzeta ova slika, ali se nadam da vam je ovde negde intuitivno jasno da ako vam dam pitanje, primjer nekog kola, recimo to može da bude ovo jednostavno kolo sa tri redno vezana otpornika, a može da bude i neko drugo kolo na kolokvijumu gde bi trebalo da objasnite da li je, da kažete jeste li pravilno ili nije pravilno povezano osciloskop u kolo i, ako, i da objasnite zašto. Znači zašto jeste ili nije pravilno. Ovdje je dat Python kod koji nismo stigli da prevedemo u verziju 3. Trenutno je data verzija 2, ali mislim da ćete se vrlo jednostavno snaći. Ja ću kratko proći sad kroz njega i moj savjet je, pošto ovaj kod možete, ovo je PDF, da kopirate odmah direktno u neki .py file, da probate, zato što sa njim možete da se igrate i da dobijete različite ili sažuve figure na isti način na koji sam ih ja ovdje prikazala u ovom fajlu sa zadacima. Ono što vam je potrebno, potrebne su vam dve biblioteke, ako ih već niste instalirali pomoću pipa, uradite to, to je NumPy biblioteka i Matplotlib PyPlot, i ako se sećate, uvozimo ih sa njihovim skraćenim nazivima da bismo jednostavnije pozivali funkcije koje pripadaju ovim bibliotekama. Definišemo k nekakav vremenski trenutak x i y signale za koje želimo da prikažemo li sažuvu figuru. I onda unutar for petlje, i setite se, ne koristimo i kao iterator, znači to nije pametno, nego možemo da koristimo int kao iterator, je li tako? Ne možemo in zato što je in ključna reč. Od 0 do 200, na primjer sa korakom 0.01, ja sam odredila da to bude neko k naš vremenski interval, pravimo ovu listu k i pravimo x.pend, 2 nam je amplituda kao što vidite, np sinus 2 puta ind, ovo je jedna frekvencija, 2 puta np sinus 5 puta ind, plus np.pi pola. Np znači da iz numpy-a preuzimamo ovu funkciju, ovo znači 2 prema 5 da imamo odnos frekvencije, jel tako? I ovo znači da imamo fazni pomere od pi pola. Kako crtamo figuru? Pa prosto rezervišemo jedan grafik kome dodamo subplot, možemo, ja sam ovde stavila da je subplot 1. Znači vi možete 1, 2, 1 da napravite jedan red dve kolone za grafike, možete 2, 1, 1,
211, 212 i tako dalje. Isti je princip kao u MATLAB-u, to ste sigurno radili u MATLAB-u subplot funkciju. I ovdje ako ovo uradimo, znači da će samo jedan subplot biti na grafiku. Ja sam sve vreme, ako ste primetili one grafike, koristila plavu boju. Postoji skup negde boja na internetu, možete naći na više načina. Ja sam uzela ovu Royal Blue. I na kraju debljina linije, zgodno je da linija bude nešto deblja na onoj listažovoj figuri, ja sam koristila 1,3 za sve grafike koje ste imali priliku da vidite. Naravno, ja treba da podesim ose, pošto imam 5 divova horizontalno, 4 od minus 5 do 5 i od minus 4 do 4 horizontalno i vertikalno divova. Sećate se, ekran osciloskopa je 10:8. Onda ja ovde podešavam ose na taj način. Takođe podešavam centralne linije graduacije ekrana i na centralnim linijama dodajem podeoke sa korakom 0,2. I ovo je onaj deo što vidite šminke, potom dodajem podeoke sa korakom 1, duži, ovdje te fali ž, duže podeoke sa korakom 1 dodajem na horizontalne i druge vertikalne ose, je li tako? I to možete da vidite na koji način to radimo ovdje i primetite da koristim INX kao indeks umjesto onog iteratora I. Također, dodatna graduacija i na kraju ono što dodajem, to su nazivi osa, lisažova figura, i šta je, se nalazi na jednoj i na drugoj osi i na kraju prikazujem taj signal. Što se tiče koda za računanje integrala o kome smo malo pre pričali, gde sam ja pokazala samo deo pa sam ostala dužna da vam objasnim kako se radi, takođe koristimo NumPy i Matplotlib, definišemo k, koji je opet naš neki vremenski trenutak, diskretan vremenski trenutak, x kao signal i kažemo, dok je u opsegu od minus 5 do 5, to je ona cijela horizontalna linija na ekranu osciloskopa i ovde pričamo o divovima sa korakom 0,1, pravimo ovo k i kažemo, ako je indeks veći od minus 5 i manji od minus 3, onda će signal biti minus 2, ako nije, onda je 1 i onda to je ona četvrtka, sećate se. Dovodimo plot figure, opet subplot 1, 1, 1, opet ćemo jedan plot imati na toj figuri. Stem koristimo. Opet je Royal Blue, line width 1,3. Dodajem ovaj x-tix. Vi možete, ne morate. I onda dodajem takođe, pošto ako se sećate na onom grafiku smo rekli on je prikazan na ekranu osciloskopa, hoću da imam ovaj osciloskop prikaz i bukvalno iskopiram iz prethodnog dela, da kažemo, šminku i na kraju prikažem taj signal. Što se tiče računanja integrala, imam neki brojač, srednju vrednost. I zašto idem od minus 3 do 4? Pa zato što u tom opsegu, malo pre nisam mogla detaljno da vam objasnim, se meni nalazi cela perioda, znači minus 3 diva od centralne linije graduacije ekrana do plus 4 diva i onda ja tu računam srednju vrednost i delim s ovim brojačom u zavisnosti koliko brojeva imam. I na taj način, i onda mogu da kažem print, sećate se, print je drugačiji u Pythonu 2, na taj način ja mogu da prikažem srednju vrednost signala. Danas zvanično smo završili sa svim zadacima i vežbama za osciloskop. Čekaju nas zadaci koji se tiču analognih instrumenata i time bismo kompletirali gradivo za kolokvijum. Detalje ćete naći na sajtu predmeta.